ima. Ajde polako, da sredamo, ajde. Što ti nisi? E, sustali svi. Ova, baš kao djela. Nije baš ovoga, ali nisam... Ima pikao. Sad sam jedan mi presadne, brate, jel? Gdje si nešto imaći usta? Ajde. Ajde, moramo da radimo mi. Neka ja ti se mi, pusti ja. Hvala, idi napolje, imaš sok tamo, uzmi tebi i tvom bratu. Imate tamo piti, idi ti jedite. Idi uzmi, Coca-Cola, uzmi. Ajde, brate, dola, gdje si joj, brate? Čima? Dobro je, dušane. Uživate, a? Maka voli. Daj ženinu piklu, majke ti, brate. Piklu. Cika. Dođeni, hvala ti. Ili zove jer, gile sam dođe da nakušim i ovoga žohara. Kojači. Ja sam provalio ovog Baneta, brate. Kad god ulazimo svi, on ispod stola i gleda u kameru. A, opasan je Bane. Bane? Gdje te, brate, usta. Vidi. Ili zove sami, isto, sami neka dođe, svi, ajde. Gile, sami. Žohar! A što je sa međutim? Ne znam, nema se, brate. Vjerovatno je prebacio noći se. Treba se neko odmori danas. Dođi, želite dole, evo. Ajde, Gile! Na zdravlje! Ajde, Blade. Pane. Evo ga, pravi Blade. Sedi vamo samo, brate, šta? Evo, sve ću ovo. Sedi pored. Ovo moje mjesto. Sedi pored. Mjesta su numerica. Tebe je bolje mjesto. Tako je. A gdje je Žokan? Povraćam. Gdje ćeš Gile, bre, alo? Ja vidim gdje je direktor. A dođi vamo, kakav direktor, dođi vamo, sedi, bre, ovdje samo. U WCL. Pa razliti ovo je Gile težak isto, brate. Direktor treba da budu odgovoran. Ne, ne odgovoran. A ne ti. Direktor mora da vidi gdje je Meli, gdje sam ja, gdje on, gdje onaj, gdje onaj. To je Žakura posao i Žokar je... Tako je. I čim idemo u gradilište, radiš ti, radiš to, radiš to, radiš to, radiš to. Iako ne znaš što to se radi, kažeš ti, radiš to, to, to. A gdje je ovaj mali, brate, što je bio ovaj? Ovo je Šumodinac, gdje je ovaj mali? A? A. Kako zove, Zoran, Zoki, kako zove? Zet onaj, da. Veliki, veliki onaj. A nemojte tako. Ne, kako se zove? Veliki, kaže veliki. Zoran je li nije Zoran, nije ga zove i Đorin, zove tvojeg zed, sad ti je šurak, ne znam ja šta ti je, teča, čiča, otkud znam. Kako se zove? Nakavan. Tvoj zed ovaj. Niko. Niko. Isto kod ti Nikola, šta je, ovo si Niki Nikoliv. Nikola. Nikola, pompari. Pompari. Bili smo kod majstora da vidimo za kombi, evo sam mog brata, kod njegovog majstora. Turbina ne valja, ne radi uopšte. On je probao nešto šaftigera da ga gure, da ga... Ne otvara nikako. Ne otvara, kaže to, donesem u sredu, on će vidi, kaže i ne znam koliko će koštati. A da, koliko će kombi biti kod njega, to me zanima. Pa jedno, dva, tri dana, Boga mi. Onda morat ćeš petak da mu odneseš. Da te uvaci i dorodi petak i subotu i pojaviti bude vas. Sedi vamo s nama, brate. Sedi gijet na ramena, slobno da morate. Sedi gijet. Za vrat, a? Za vrat, ko mačke, što kažem. E, tako. E, sad ovako, da čujemo, brate. Zašto ti Gile ne ideš danas na posao? Ajde, pričaj. Ti so Bela. Zašto ne ideš na posao danas? Danas, iskreno da kažem. Ajde. Izvini svima, gospodine, svi kolege. Danas ne mogu. Nisam spavao sinoć. Ma, nije to istina, brate. Mi to spavamo. Istina živa. Dobar dan, dobar dan. Dobar dan, direktor. Sad ćemo da rešimo to sa direktorom. Aj, sedi, već. Ne, uzmi gajbu, idi gajbu uzmi, da mogu da te... Da ne, imam ono malo stoviti. E, nemam to malo stoviti. Dobro, bre, direktore, brate. Šta se dešava? Po tvojom komandom ja vašnike ozbiljam, brate. Pogledaj Gileta na što liči, brate. Čovjek je 5 dana kod tebe... U firmi si, on se već raspada, brate. Opustio se. Ovo je drugi put da ne ide na posao u nedelje. Opustio se. E, postoje neke sankcije. Postoje. Kakvi su, da čujemo, ajde. Kućni red, da. Ne, kućni red je drugo nešto, ovo je sankcija. Danas nemamo dinara. Ne, dobro. A sutra radi džabe. Nek se grebe, ako će. Ovo ne znam od koga, od mene neće. Šta ću sam izbrao piva koliko imam. Znači, nemoj roku da ti, znači... Vezi, to. Polovim. Biće tu kamer, on će da špije. Samo pa to. Pa malo sankcije, jedan dan, da vidim kako ćeš da izdržiš. Direktore, mogu da pričam? Nije, mogu da, izvini da prekidam. Izvini da prekidam. Nije zbog pivo, nije zbog majke. Nego zbog čega? Zbog ne osjećam da idem
Bore da ide. Sluči se, napravio mi je rođendan. Da. Ubio si se. Svima, svima, svi, svi. Ugasi muziku tamo, alo. Ja sam popio, ali sam bio normalan. Bio da. Koncert. Direktor onda je kao slavljenik. Da mu se to desilo kod tebi, bilo bi oprošteno. Ali ti si bio slavljenik, ti si bio gost. I meni se to nije. Tako. Odgovornost je tvoja na 100% besimo od Alekse. Vuku ne računamo, on je ispod gradiša, isto neodgovoran. Šumadina, kako beš ime? Nikola. Johnny, odgovoran je ovo. Sad će Johnny da pođe umjesto Gileta samo da radi. Da štema. Na Hiltiju. Beši me krivi zidovi. Dobro, hoćeš da vidiš kako izgleda tako ovaj objekat koji radimo, da, tako? Da, zanima te. Da, da ćemo kod tebe tamo da fušarimo i to te zanima isto, vjerovatno. Hm? Ne, ja hoću, vidim i znam što se tiče te građevine kako se radi. Znaš, da. Da kažemo da je bila anketa ovaj, na ovaj, zajednici na YouTube kanalu i ljudi su glasali s vama uradi krov. Tako da eto sada da anketa se završila, glasanje je završeno, krov se radi pod njih, oni su sljedeći projekat posle Besima. Bravo! Hvala svima. Koliko je kvadrata krov? Ne znam, on kaže da ima 8 za 10. 8 za 10. To ti 80 kvadrata u osnovi. Tako je. To ti 163 kvadrata. Ceo krov. I ni malo. Ja, ali neće, nećemo na dva pada ili kako? Ne, nećemo na jedan, brate, bit će mnogo skupo na dva, iskreno, brate. Nećemo toliko, nemamo toliko... Joj, nemam cigare, beži. Da budemo tamo došli, vidjet ćemo, ali... Vidio si ovaj tamo krov, rekao sam ti danas, ono, ono je... Gdje ko želim, daj mi jedno marame, sve na oku ću uradim tako. Gile, sve na oku. Biće dobro, bit će, samo ovdje da mu sve nemoj sam gleda i... Koji ćeš mi dva pada, dva pada, samo ti samo? Pošto ne znam. Evo, nema mog brata. Krov, znači da se uradi, da se stavi nove grede, da se podaše, da se stavi folija, da se pokriva sve, koliko će koštati materijal? Dve kutije na dve vode. Pa na dve vode, a samo materijal košta oko 7-8 hiljada. Evo, moj brate, ne li više, sve to? Kupa građe, bre, šta ti je? Da, pa jedna greda ti je 20 eura. Pa da. Sam ti rekao? Znači 20 grada ima kubik, od 4 metra grede. 400 eura je kubik? Ne, 380. Da, sad sam ja kupio pre neki dan. Ba, dobro, slušaj sad, kad uzimaš 5 kubika, to su 200 eura. Jedna folija. A ti, ne, ti za to možda uzimaš više, skoro pola kubika daske. Ili uzimaš USB table i to. Ta dužina 10 metara da je terasa. Znači kuća je sastavljena sa starom kućom, to je 8 metara. A dužina je 10 metara. Može na jednu vodu, pored te kuće da se uradi, gdje je ta terasa, 1,20 m, 1,10 m. Priča se nima, ja ne radim tu, i ja samo onda pomažem. Može na tu stranu gdje je terasa da se uradi, tamo se pokrije terasa i da, da, da. To je veća dužina. Nema veze, nije, onda možemo i terasa malo da ga iskrivimo. Ne, ne, od stare kuće, tamo se uradi na jednu vodu, pokriva se terasa, pošto je 10 metara, pokriva se. Ali gledaj sad, tebe je ovako 8, ovako 10, ali tako? Mi ne, moram... ne, ne, ovako obrat, je 10, obrat. A ovako je 8. Da. Ovdje je stara kuća. Znači, ide od stare kuće na jednu vodu, pokriva se terasa, kao torno, kao torno. Završeno, to je to, nemoj da trošiš reće. Ne to. Ne troši. Tako da, znaš, znači, sljedeći projekat si ti. Mnogi su hejtovali kao zašto ljalji ni na redu, pa čekaj polako. Sve po zasluzi, brate moji. Znači, mi ovdje koji radimo svaki dan, pijemo, jedemo, što kažu, gledamo se u oči, u oči ili u oči, kako kažeš? U oči. Ja, kao kaže crnac, sve je super. Mogu samo ja nešto sad? Može, može. E, pošto radim sad jedan privatan posao, koji radim u domu, nebitno je, znači 24-ku kad radim, ja sam 2 dana slobodan, tako da imam veliku priliku i čas da pomognem za moju djecu i za moju kuću, da budem 2 dana tu da pomognem što se tiče moje kuće. Bravo, super. Bravo. Nemoj, nemoj da se uprećeš za 2 dana ovdje. Izgurat ćemo mi. Ti, ali, ne, ne, vi ćete da izgurate, ja to da, poštujem. Tako, ja da, hoću da budem čast. Tu, da pomognem mojoj deci i... Brate, ti se ubiješ tamo mjesec dana. Tih 2 dana od more kuće leži dok mi radimo. Nekako. Ali tako, brate? Nekako s novom. Ne, pa ne možda dikati. Ja sam od malih nogu navikao na rad, tako da mi to ništa uostaje. Teške su gleda, brate, a visoko. Ja sam nosio i balvane u šumi, radijete sa drvima, tako da mi to nije ušte strano.
Ajde, vidjet ćemo. Šuma je mnogo gora nego građevina. Još kao ovo neke mokri grada. Neko je bio u šumi da radi za pare. Ja sam nekad radio sa mojom traktorom, sa mojim kolima, sa mojom testerom, ljudima u šumi. Šuma je mnogo teža nego građevina, veruj. Jer ti kad isečeš drva, moraš da iskrešeš drva, moraš da skloniš granje, moraš da zatovariš, moraš sve. Koliko sam imao godin kad smo išli u bor tamo kad smo krali drva? To sam radio sa mojim traktorom i mojim testerom. 11, 12 godin. On ispred uzima ovoliko, a ja pozadio ovoliko. Ali nisam mogao ja sam, šta sam ja imao 15-16 godina? Ne može. I ne mogu sam od 6 metra da a ja idem pozadnje ovako, pa kako nisi čekao šumari kad prođu, uđu šumari u šumu i seku ja slože, tad uzimaš, brate. Maš, mi, pa koristiš mozak na oči. Pa mi po jedno, brate, ne imamo za jedan kombijem napuniš i vozi. Nisam imao kombi tamo, brate, šta ovo? Ja, 1,62 sam uvijek. Magare, magare, po dva mozi. 76 kila sam imao. Ajde. Daš mu da šisa i cepaj. Ali nije to bio stomak, nije to bilo, to je bila masa. Dobro, dobro, da nastavimo dalje. Znači, vratimo se na gileta. Što sad i Melit isto kasnije žokaru? Kakve će sankcije biti prema Melitu? Pa 20%. Od čega? Banjujem u... 7 dana 20% od dnevnice dole. To mi se sviđa već. Surovo. To me lože. I to je malo, to bi si 50, dobro 20, ajde. Nekad, to je prva. Za mene, prva. Za crnac, za gileta nula. Pa ne, neće da uzmeš para ako ne radiš. Nula, je samo minus. A za te pare ćemo da kupimo za klopu nam. Može. Može. Dobro. Pa šta da? Pošto Melit danas nije došao, šta radimo, sine? Šta god doćeš, ja to znam da radim. Dobro, znači da se bacimo na keramiku da mi to rokamo. Može, što da ne, brate. I da postavimo vrata čovjeku da može uradiš paletno, brate. Može. Hm? Može. E, može? I za štemanje. Pirke i... kako beš u Modinac? Nikola. Nikola. Johnny, može. Johnny. Ne, ali ne mogu Johnny, Johnny, ti si Johnny, ne, on je Johnny, ti si Johnny, Johnny može. Da neće Melit da se ljuti. Inače zovu Zule. Zule. Da. Zuki, evo. A Dule, da neće Meli da se ljuti ako radim keramiku? Neće da se ljuti. Nema šta da se ljuti. Nema šta da se ljuti, ja ne mogu čekam nikoga, sine. Dobro. Jer mi imamo dogovor. Imamo. Ko se ne drži dogovor? Da ne kaže, brate, ljudi koji su ovdje i to je to, je tako? Ja krenu, ono. Tako je. Nema šta, brate, nema ljutiš, sine. Ništa, brate, možemo da krenemo polako. Ajmo. Nema. Stegu i zid, brate. Odlično. Ajmo, ajmo momci, idemo. Opet vetar. Opet duva vetar ovdje, brate. Ključ otvoriš, brate. Ove, kupit ćemo ti vrata tamo od ponedjeljka. Ne znaš, kad budemo išli gore po materijal, onda će ti potrebno vrata. Hoće ti mi montiramo vrata? Da skinemo ovo vrata, ti treba da bacimo ili šta? Bacite, ali ja ću sam, kad budem imao par, kupit ću vrata. Ne, ne, sine, slušaj, brate, rekao sam ti ja. To je naša, napravio je mali štet, on je s nama radio i kraj. Svako može da pravi nešto, ali ne mora sad. Znači tamo od ponedjeljka uzet ćemo ti tamo vrate i mi ćemo ti montiramo, skinut ćemo taj, eto rešeno. E sad ćemo unutra već sad. No jogo, viš dok je stigao, brate. Eto, tamo. Ništa, brate, sve isto, brate, a? A zašto je digao toliko na lepak, brate? Ne znam, brate. Pa ne, ja ne mogu da razumem. Hm? Ne znam. Ne radim to. Pa je više, brate. Hm? Pa previše digo. Mišta je mnogo digo? Pa mnogo je digo, pa zato ovdje toliko mu se javi. Dobro. Ali sve je u pravcu. Zašto ovako? Mislim, nemam ništa protiv, ali... ova linija. I ova, nigde se ne gađa. Vidim. A ne može zbog praga, to smo od druge keramike stavili. Pa ne, ali ovo i ovo, ovo je isto točite, ili tako? Da. Pravi je i te ovega. Zbog ovog ovde, vidiš koliko ovde beži, gledaj. Ali je morao da, to sam ti ja isto rekao. Uzimaš, meriš, ovdje pružiš konvrci, ovamo isto, meriš koliko ovde, toliko tamo nađeš sredinu, ideš prvi red pod koncom, meriš tlučicu i ovde ovako, ide. I ona mora da se uklopi. I ovdje viš ovako. Znamo, dobro. Dobri. Nema ništa protiv. Znači, tebi se ne sviđa Melit to vrat, iskreno. A, nemam ništa protiv, ali nije. Nije dobro. Nije dobro ništa. E, reci, ne mi se sviđa. Da čujemo šefa danas, što se radi.
Hvala. Biće. Gledaj, štemen. Ja štemen. Akcija. Uđem u bebicu. Rokanje. Da. A šta će me tvoj šuma dinar zaradi? Još pida blokom. Jesi mu rekao da iz tovara blokom? Šta se dogovorio? Mora ga uposlite, brate. Suština Hilti i letina Hilti. Ja. Vesimče, a ti? Ajde. A čekaj, te pitam, ali što mi kažeš iskreno za ovaj svoj brat? Za njegov brat, što mi zapraš? Što je ovo? E, sve gledaj sad. Kako si ti mi ne rekao? Kaže, ja dajem čisto devetku. Jer desetku ni sebi ne dam. A, znači čista devetka. Nije, lošno, ja mislim da dobro radi ovo. Nema tu. Na njemu. Ide posle, kaže ovdje, ako ide, to će biti sve bilo. Ako, po ćošku ima i dole na soku svuda. To ćemo da uzim u ponedeljak. Ne, ne, šta, vatru ispalo je. Pazi, prva ruka, evo izgleda super, brate, okrećeno. Pa dobro, mislim, ja sam to gledao, on to zna. Zato su meni muzak pala kad sam šmirao. Ne, ovo je bila dobra, ono što je mesim radio, taj je bila loša. Da, brate, baš je dugo šmirao, brate. Brate, ima ovdje mnogo posla još, brate, nismo ni pola završili, da kažem. Dobro, ovdje ide kaskada, tu se spuštao je gotovo, nego ovdje, brate, ništa nismo odvredali. Vama je katastrofa, WC, ovo, ono. Zašto je poskinuta vrata ona? Zašto? Zato što smo uzeli ovo vrata, crno-bela neka, vidit ćeš lepa su, brate, treba da montiramo i danas. Tamo, ako hoćeš, ti možda montiraš vrata, brate, ako ti ne mrzi. Gde, koja? Pa, ova sobna, brate. Nego su prvi što su, brate, one, šarke su malo naš problem. Mogu ja nešto drugo da radim? Ma nema što da zavrati, nema da posao. Da se ne saginem nogu. Recim se saginem, može... Zbog zuba? Vadio sam dva komada, ovdje i ovdje. Kad sinoć? Pred 3 sata. Ne smo da tu odmah. A šta sve ono što je bolilo zubija? Sve ono što je bolilo? Pa nije, ja to plašim se da idem kod zubara. Ali kad sam vidio više da nemam gde, vadim. Aj, brate moj. Ma zubi su čudo, brate. Ja isto, uf. Ne bojim se zubara da ga me smara taj proces. A ne, kad ću da vidim? Da imam još 3 komada da vadim. I na kraj kad dođem ovdje kreza da. Da. Ovo je počeo da štemuje. Jeste, osjećalo me sve. A jesi uposlio od svoga šumodinca? Jesam, evo i stovario već koliko, 2, 4, 6, 8. Oće moći li stovario on sve ovo? Moć. Šta kaže mu, teško? Imo kažem polako, on... Polako, bralo, Roki? On žuri. Polako, sine, nemoj da se bre... Umaraš lagano, pljugica, bleja, sokić, priča ide žvaka, razumeš te, mora da se da ti kideš neku zove. To ne nagrađuje, ono, pa da. Ajmo. Ja sam tako naučio, okej. Lagažica, bre. Zašto sam naučio ono, o ruku, da bi rekli da se stari na ruku. Da. Alo. Kakav ti je ovaj tvoj bivši, ti je on bivši ovaj šurak, kako to već ide? Bivši, ali ko da je isti. A? Ko da je... Dobri ste odnosima, jeste. A čekaj da se pitam sad ovako, vidim ja Maša, vidim ja ti Mašu i dalje ovaj, da kažemo, vidim, voliš je i to, vidim cimaš je samo po nje. Jedno sam se poštujem, radi dece nismo izgubili nikad, sad loš odnos. Jedno prema drugom, jedno sam učinaš ima zbog dece i to dobro. A jesi u kući, spavaš u kući tu? Tako. U toj kući spavaš? Da, jeste moja isto, isto kuća. Oni su svi u to moje kući, ja sam pitao... A ti imaš sad svoju sobu, Maša svoju, tako? Pa dobro, po zasluzi, tako? Čuj, uvek je bilo tako. Pa da. Po zasluzi, to ko je dobro. Pa jest, dobro. Hvala ti, brate moji. Dobro da si došli na pomoveš. Isplatit ćeš. Tako je. Žoki, da čujemo danas šta se radi ovdje. Pošto Melet nas ispalio... Tako je. Jedan je manje. Gile nas ispalio. Tako je. Da li su to... Da li njima stoji taj zvanični epitet nadimka jajare? Da li su to jajare stvarno? Ja, mi jesmo imali jučer koncert i stavili smo. Tako je bilo, rokanje, duvanje, sve je bilo. Mislim, mogu ja danas da ne dođu. Mogu si. E, izvini, zvorac kog vetra, pričaš što već sami. Ono, razvojem. Mislim, nisam svakog gosta juče ispoštovo. Čekaj, priđi vamo zidu, molim. Svakog gosta sam juče ispoštovo i sinoć. Znači, za moj rođendan. Glasnije. Postao sam sa svima,
do kraja. Nije bilo svađe, nije bilo tenzije, nije bilo prebacivanja. Jesi ih najurio na kraju? Na kraju sam se ja sklonio, oni su i ostali napolje malo galamili. Pustio sam ih, pa su otišli, vidjeli su da sam ih kulirao. Šta da radim, u jedan sat se držao. To, mora se spavati, tako? Dobro, hvala ti Žoki, hvala. Ajde, prike, pauza, gaci ga, sviđo. Čekaj, znači si zalepio prvo, jesi? Jesi, prvo sam zalepio. Ništa strašno, ništa matematika, ništa sve. A da li ovo treba ovako da se radi, Žokaro, ti si isto dugo na gradilištu, molim te objasnio. Da posle ne dođe meni ti kaže, e, pošto je sad Besim uzeo da radi, ovo je krivo, ja neću da nastavim posao. Samo moraš šoster vagu da nema fan, razumiješ? Da, pošto nije stavio od početka vas vagu, neće nije. Šta sad ja na kraju ne sam nešto? Tako treba da se digne nešto, ali meni to radio lepo. Jaš? Evo, hoćemo kontrolu jedan, daj mi to osim vagu. Uradio lepo, znam da je na oko lepo. Dobro, ja moram da pitam, ne bude posle problem. Koristi vas te vagu. Gledaj, evo gledaj. A tvoja ploča se je koji? Centar, gledaj. Centar. Evo. Da, malo je tako. Gledaj! Evo. Dobre. A onako? Tako da vidimo. Daj kamer, daj kamer. Kamer. Ne vidi se tako. Vidi se, dobre. Dobre, cepaj. Bravo. Samo je pustite da završimo ovaj. Znači ti ćeš ovo besime da završiš? Ovo, gotovo. Gotovo, neću da radim, hoće malo brzo. Sviđa mi se besim kako radim, vidiš ti obet. Već je jednu točku zalepio, Aleksa. Idem, sviđa, ko si djeca. Bravo. Aleksa, ti šta već? Vidiš te ovo presa. Jesu morio prike? Njegovim. Ako, brat, tako. Jel ostaj se? Pa ajde, cepaj. Koliko ćeš? Da ne trošim. I tamo čoveku lepo beleži gdje daš tema, brate, ajde. Čekaj, Aleksa, brate, što brate toliko ovaj puta mešaš ovaj tu boju? Pa da je razredim. Znači mora? Ako se malo vode, pa najbolje tako izmešaš, najbolje se razbije. Pošto nemamo ovaj mikser malo. I onda ovako, desetak puta ga prespeš i evo već u boju. I sipaš ovaj u podlugu tako? Sad neću. Nećeš, a? Na prvu. To kek šta, kek šo u sobu? Koja ti je prva ruka? A? Gdje ti je prva ruka? A ovo, samo prvo za... Prvu ruku kad treba postavljam podlugu, sad idem drugu i ovdje i ovdje. Aha, ne, sad kečeš. Drugu ruku, još smo sjebali jednu. Vidim da se ovdje sivice popravio, tako? Pa da je. Evo i sami pomažem malo, a? Pa da. A čekaj, ide u čošak ovaj akrem, ne ide? Da, moj boj. Pa kada ćeš ovaj? Kažem, akrem ide u čošak. Akrem svuda ne čošak, da staviš. Pa tu da. Ne, to je boje, boje brate, znaš te jake, kao sliko, samo kod sliko ide u WC, na sanitari jake staviš na gips. I dole će staviti jake na sobom. Znači cepaš ovdje sada, opet. Evo, samo završno, boje mi čas. E, mogu te zamoliti nešto? A? Jesi slobodan? Jesam. Pazi, imaš specijalni zadatak. Da opereš kantu samo. Treba će nam kanta, jebo ti 400 dinara kanta. Pa da, a treba nam kanta uvek. E, što malo ovdje? Hvala. Kako ide Besimče, se mučiš ti ne? Nema. Imaš neki problema ovdje, sad rad? Nema. Nema nikakvi, samo posao i to je to. Nema problema, brate. E, ba što? Nema me. Veća je gotovo ljubiti, brat. Kako ste rekli, tri već? Tri. Hvala ti čas, brat. To ti ima se ono spucaš ovo, brat. Na to ću da idem sad, brat. Ovo je stari lepak, znaš? Nije boj, ali ću ga isjedati. Evo, bolno, brate. Nije loš, Aleksa. Pa ti ovako, ako nastaviš, završit ćeš ovo za sat i po vremena. Daj mi šta uzimaš, daj meni malo, brate. A, imam, uzimam karu i razumno. Daj meni, brate. Nemoj, treba mi.
Pa dobro, mogu da kažem da je isto kome to uradio, nema neke razlike. Po isto. Isto. Ide po liniji, trati samo. Pa i... Ne, nemoj da me kontrolišete, ne radim ja od juče. Kontrolišete, nikom za te hvalimo. Ne, samo pričamo se, ne konstatujemo samo, ništa drugo. Svim pirke sedemo i gledaj, pirkić, pirkić! Kako ide, bato? Evo ovo smo radili. Da čujemo Žoki, šta je problem, brate? Nikde da očeće se. Pa, jesi izroko sve ovo do kraja? Jesu. Svaka ti čas je. Jesi se namučio, brate? O, nisam. Pa ima još. Sveće to je pitanje. Jesi juče bio pijan ti, nisi? Jesam. Bio si drogiran isto? Nisam drogiran. Pa mislim pića drogiran. Da, da. Ulebo sam u pola, dva, eto. Jesi istepajeno 20 komada? Pa nisam. Koliko? 25. Te peste. Pa dobro, nije loše tu si. A dobro se jelo juče, Bogu nisam. Jeste, brate. Dobro porao. Je bilo je torta isto, Žak, jeste? Bilo. Jesi duvo svećicu na dosim radonac? Jesi, ja. Mogu si napunio, 44 zvanično, tako? Odlično, nije to ni malo. Samo mu ne gazi što sam ucrtao. Ne. Šta sam, čekaj, šta sam štemate, šta radiš, šta radiš? Pa vidi, ovdje ima za WC šor roštana. Ima tu za slivnik, za tuš kabinu. Da uđu u kupatilo, moraš tamo dole da probiješ. Za kuhinju, pardon. Ovdje za veš mašinu, što si krenuo. Nema puno. Mislim, teško je, ali... A dobro izgoruje pirke, ovo izroko jako. Svaka čast. Šta je, moram pogilati, se mora da pokazati. Odijemo... Kakav gili jajera, bre? Odijemo centralni slivnik. Znači, za celo kupatilo. Hoćeš taj slivnik malo veći da bude ovdje? Ne, to je to. Ali treba dva slivnika, sine. Eno ti tamo jedan razli. Dobro. Jedan dobro. Dobro, odlično, super. Ništa, momci. Redan broj je mali, bre, sine. Roka on, brate, cepa ovo, brate. Samo vodi. Stovar je skoro kombi sam, brate. Gledaj. Smešan je, veći blok od njega, brate. Ja mu kažem, odmori malo. Jaki on. Jaki, jaki. Treba nam tako. Pa treba nam. Fizički, da. Jest. Želću da završim to pa dozvam. Pa pametno. Odmori malo. Ne, hoću to da završim pa ću onda. Pa brze, ko mačka, vidi ga, brate. Samo cepa. Nego se trese kako da, brate, a? Ko da radi na Hiltiju, brate, ne ti? I on se na Čuslo i on isto, a? Bio komiran isto. I on pijanac isto ozbiljan. Ko je vidio? Odmah vodku. Da, čim je u soma roka čokin cepa. Kao Daško pokojni. A u, brate moj. Ajde, kajte. Žoki, kakva je situacija na terenu? Odlično, samo već u šoru si mi promašio. Nisam sad to radim. Dobro. Evo ti ovdje slivnik imaš ovdje. Ovdje moraš da mi dole spustiš. Spustim ću. Sve. I odande i odande na sošte. Prikaj, odmori malo, bat, umori si se, bret. Odmori. Evo ti ovdje slivnik. Ovo ti gotovo imaš ovdje slivnik. Gdje ovo robija teška, bre, sine. A sam mislimo danas 6-7 kenjera, štemuješ, brate. Ajde, štemo ovdje, što ću da. Pa štemao sam ja. Što ostala je Kenija? A znaš kad grem štemoš ovako, pa sve sam kiltim na dve nogari i sve ovako gremiš. Još onaj zubar neće. Ti znaš, ovako je bio onaj zub betonski. Ja ga udaram, on se odbija, neće da odbije zemlje. Pa pomalo, lomi, lomi, lomi. A gledaš, ima, to je onaj samolijući beton. To se ne otkida. To je mikser, mikser. Ne otkida se, 1,50 m. To sam ja doživao. Ovako stepenice, sad ljudi gore udaraju glavu, beton, ko dva reda bloka. Ja jedan red moram da skinem tog betona. Ovako veliki hiljad. A iznad? Au, brate! Pravili smo skel. Da ga drži gore nešto stoje. Da ga drži, nisam mogo drugačiti. Ja sam na kreću. Riknuo sam. Sastavili palete, palete i na postu. Menjali smo se. Znači ja sam imao upalu, 3 dana nisam mogao da ustanem. Ali sam je sjebao. I to znaš koliko gleda ovoga. Da imaš ti šta da popiš? Pa nema. Kako nema, ima sok čak hoćeš. Sok. Sok će im uvijek. Moram se prezniti. Ja pivo pijem samo posle kad... Tako je, i ti dudlaš na poslu, umeš i da ga dudlaš isto? Ne. Ne, ali... Par puta si ga dudlo i ti isto ovdje. Jeste, ali batalio sam sad. Batalio sam sad, uvijek tu nešto. Bude tu prvo jedan pa posle popijem. Popodne kad dobro. Za vodu ćemo da iskoristimo ovaj kanal, mada tu ide... No dobro, nije. Gipsana table. A ti imaš manji neki hilti za ovo da ga ja ne zamočim dole? Ne može to manji, tu je beton. Ima manji, ali mora ovaj. Moraš s ove strane isu. Ide znači dve... Hoćeš ovo da ti probijem isto? A šumadinac roka šta si ne? Šta je, šta je, šta mu palo tamo ono?
Vetar borio. Vetar oborio blokove. Rekao sam da ne dira. Neka tako raslogilo se što. Vidiš? Bira sam, ne. Stovari skoro paletu, a? Sve gotovo skoro. Radi mali kodoks. Dobar je ovaj si. Ovaj sam trebati možda. Trebati, ne možda hip. Ajde na pauzu, Pirke, dođi vamo si. Kako ide, Bisimće? Ovo je gotovo. Znači sad, pošto borujemo počice. 1, 2, 3, 4 komada ima tamo petica. Svaka. Petica za lepije. Reši me. Sad, ma sad, ovo još ne došlo. Svaka dica. Sad ćemo stvarno do sebe. Bravo. Pet je izlepio, brate. Svaka mi daš. To je kad čovjek ima cilj. I kad zamisli, mora toliko i toliko. Dva čaša da... Brate, ja ne znam ko radi na komad počice, znači. Ja sam da se radi na kvadrat. Na kvadrat, da. Jedan čovjek, znači jedan čovjek, za 10 sati. Znači, 10 sati, ali dobro, dok ideš na posao, dok ono ovo, za 7 sati, 30 kvadrata mora da staje podijek. Jedan. 10 eura je po kvadratu. Znači, 10 kvadrata. Zine, 5, 5, 8, 8, 10. Ovo je prije prošlo. A i ovo su veze. A sad misli da su one male 15 puta 15. Da? Pa bilo je teško. Pa da. O, sad lakše. Dobro je, cepa ga Besim, dobro, fino ga cepa. Da, da, odlično. Pazi, on je, vidi, Besim mogo da radi ovu keramiku, brate, ko bi završao napad, brate? Neko je posao, brate, veliko. Možda oni tamo i vas. Evo, ovo je, što bih rekao, zadatak za Militicu. U ponedjeljak kad bude došao, kad bude video, ima da kaže i šta je bilo ovo? Pa da. A isto lepo, isto je. Nema razlike. Ja, nema nigde da se ako ne važeš ti, ne važe opet, tako, vidiš? Da. Sve se vidi, bre. Oči ne važe. Tako je. Pa trebao bi da vidite malo da sam učinišiš. A kako, brate, šta, digamo Hitler ovdje, šta? Ne, znači ti ovako, da se malo pometio. On će da se pobuni, to po. To mi, to dobro, mene lože bune, tebe žohi. Brate, gledaj, ja ko, znači, kad ti rekao, hoće da radiš bočice, ja sam rekao, da se ne ljuti meni, to tako? Znači, ja sad njega da gazim da bi se ovaj će da radi. Ja pre bih da završim ogradu, znam da sam završio vas. Nego gde mi kažeš, je tu moram da radim. Tako je. A dobro, evo već, ti danas menjaš Melita, on sutra nastavlja. Da ćeš mu, ima da mu udariš na ego, morat će vam da ubrzo izme. E, hajde pošto od zada, ti mi da pravi lepo. Hajde pošto. Hajde ja stvarno ću lepo gledo sam da idemo ovo drugo. Ja ću tako se, hajde. Vedi, vedi, sad ti lepo gledo. Evo, na pauzi uvojio se, dosta je oštemo, radovi u super, zadovoljna sam, i krećenja, i pločica, i štemanja, moram da pohvalim, on je iz nekada pohvalio, ja mi izgovorim ko mi skoro, ali meni je mora skoro. Ono prvo što sam ja rekao, dođi bez mi da vidim, dođi. Meli se mešao meni, pa ja idem ovako, ovako pa ona, to su dva kolena, tri, četiri, kuk. Tu se zapušao. Koliko god da stavim reviziju. Znači, idemo u pravac, a kako ćete ono uzeti? Gdje ćete baciti ovo? Brate, pustiš mene, ja ću da ih kopam. Sutra. Ja sutra ne radim. Dođe Mašo, uzem Lilija, Asana, njih dvoje ne treba mi niko. I skopam. Uvedo ćemo i za vodu. I u vodu staviš. Je li ispao reći, kad sam ja rekao, novi čošak pred 3-4 dana, kad sam rekao da iskopamo pravac, bolje će bude i za cebi i za sve. Ja sam prvi to rekao. Nego kažeš ti, sine, nemoj da se mešaš kad ne radiš taj posao. Ja sam pustio Žohara, sine. Treća ja sam prvi rekao isto to. Tako, ali neko je rekao nešto to. Pa si ga ti pustio. Ali čekaj, znači ovdje će biti cevi za vodu i za kanalizaciju. Tako. Tamo je šakta, brate, tamo je jama. Razdvojit ćemo. Tamo ćemo da razdvojimo. On mora na vodu, eno, gde mu je nog. Tu mora da kopa za vodu dole? Da. I odatle u šaktu da ostaviš sve. Može crivo da ide ovako i skopam samo ovo. Tako je. I ono je tu. I treba ti crevo za, dok ne budeš imao vodu, vidiš to, ta cev što je ostavljena. To ti je za hidrofor, ovde hidrofor, eno kabal, da imaš za kupanje i za vodu, za tuširanje i to. Dobro, ono tako radit ćemo, nije problem ništa. Imaš ovde desno pirke, u desno ambasadu. Šta? Uđi i desno tu, vidit ćeš dole, plavo.
Da, da, da. Ovdje je skoro prazno. Vredan je ovaj? Vredan je ovaj mali brod, čovječe. Niko. Svaka čast, majstore. Nikola. Laganica, brate. Sumorije? Nisi? Bravo, brate, bravo. Vesti me, ima ovo jedno. Što je bilo ko to povraća, brate? Uvodim. Ti povraća? Ja izgubim, ovdje vidim reakciju. Pustili bi me da nekne. Da bi te pustili, ja? Ja bi. Ja gubim. Ali da ti vidiš ujutro i kaš ti prdi. U isto vreme. To sam prvi put ja čuo u životu. I da kaš ti tako... Sve ga pustili. Onda se usere, pa onda se kopa. To, brate, mili. To ja nisam vidio u životu, da neko i kaš ti prdi. Kako je to zvuk, brate? Orkestar. To ne može da se popiši. Orkestar, da. To ti je ta zvuka i... I klavijatura. Pići, a? Drill, drill. Da, da. Kakav bolesnik poremećenje. Hvala te kada ja sam to ali ja neš... Žoki, pazi, mnogi ljudi govore to je nemoguće da čovjek pije svaki dan gajemu piva dve dnevno i da je još živ. Ti si fenomen, brate. Ovo si fenomen. Pa... I naravno cjapa sa tri kuće pljuga, na minimum, to je klasika. A njega više ubio cigare nego pio? Pa gdje i kaš? A dok ćeš tako? Pa dok ćeš živim, pa kako znam ja kad Bog kaže. A što kad Bog kaže, pa što ti izgovor, a? Možeš da kada šest manjić u piće. Pusti zid, neće da podne zid, Aleksandar. Vrati, mislim, stvarno nije u redu. Dobro, sine, ajde, ajde, pričamo sa malom. Pričamo malo. Nego, sine, da ti pazneš da kažeš, aj, jedan dan prvo ću popijem samo pet piva danas. Pa ne. A? Evo, provalio sam u pet, gde? Gde? Imam tri šteka, samo ih menjam. Gde imaš teksi? Ima jedan ispod sunopca da dole, jedan u garderobe ispod majice hlije, a treći pa pokrije odozno. Ozmjeno? Kako da? Kako da? Kako da? Govorili smo u štek. Ja ne znam, brate, ništa o tome. Kako su namazani, viš ti? A brati mogu da ne krije. Što ću da putim? A koliko krije? Po dva, tri krije? Koji jajera? Po počka? Šest, sedam. Pa da ima da premoski, ako se probudi noć. Šest, sedam. Ovo ne možemo u štek. U štek. Znači uvijek je gajba, u tri šteka gajba se vrti. Brate. Ja, šta bi s onom gajbom dati to misteriju? Gde je ta gajba? Ti pitao Borisa, brate? Nisam. Govorili. Pa gdje se sakrili? On je sakrio, nisam. Vi ste našli? Nisam. Pa ko je sakrio? Pa Boris. On je bio pijan isto. Prošle subote, kad je bilo 7. Šta ću dure za kubi? Sef. Stari on. Za pivo. Ja, pazi. Za ključave. On je amater za gile, kad si rekao. Gile mnogo pije, brate. Uraz. On popije jedno, gile je otvorio treće. Gile je završilo. Nemoj da pričaš. Buraz, znaš ti kako on pije pivo? A najgore kad mu uzmem, znaš pa on ne stane ja odas da mosti i onda... Sinoć ću sve neko bi. Sinoć ću, noća se jedno sam... Ja dostavim. U jedan sat je ušao i počeo da uvisi nekom u veš mašinu. Otvorili mi i izlače čist veš, visi dole, a opet. I niko nije, znaš. A možda se to ti uradi namerno? Ne. Na. Ne. Pa to nije svađa da se svađa s nekim. Pa da. Ali iskreno, brate, ja mislim da je Gile dobio otkaz na poslu, da se njega sine... Sigurno. Zbog alkohola, mnogo pije. No. Juče mi je popušio dve kutije cigare i on je dobio dve cigare i ostalo. I neće da kupi. Opet neće, oni se gledaju. Me juče kao cigare, kaže, ne može imaš, ti imaš dve ili kupi. Dve kutije neće da kupi jedan cigare. Znaju ko se grebe, brate. Ja mu ne dao. Dao sam dve i zdravo. Grebator teže, brate. Rekao sam mu da promeni trafik. Kako sam promenio trafik? Malo bi. Besimče! Pa, pucao si ne, koliko je? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9... E tako? 9, 10, koliko si radio? Ne, pojma da. Evo sad ću ti ja. Ne brojim jedan kolo, brate, nismo... Pa ne, pa mora da brojimo kako. Polako, da se broje. Broje se muzaju. 5 kvadrata, 6, 7, 8, 9, tako se. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 15. No ne lupe koji petnest ne pratim. Evo ti ovo... Nemoj samo da gazeš, sveže. Sveže, sveže. To je sve novo. Ne, nije taj red gore. Dva, znači tri komada, znači jedan, dva, tri... Čekaj, sad polako. Jedan, dva, tri, četiri, pet, šest, sedam, devet, deset, jedanest, dvanest. Dvanest komada, brate.
Pa usine moj. Probio si rekord. Pa ti će da uradiš od 12, 25 čovječa danas. Ovo moram da završim. Sutra velite krpe u stranu i ćao. Brate, šta treba da radimo 20 dana keramiku? Pa verujem, evo uzmi nekog matorca sad. Ako ti ne radi ovdje za 5 dana, po 2 sata, gotovo. Dobar. Pa da kažeš, bez sve što se idu, što se idu. Brate, ja znam neki posao, brate. On ima 7-8 dana samo da pogledu posao. Mora usisivač, doneli smo. Ne, mora lepo se očistiti ovo, brate. Lepo, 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 lepo. Svaka čas. Šta je ostalo, šta moja? Još ovu stranu da probije. Još tu? Da. Čekaj, idem tamo kako ispalo pirke, brate. Svaka ti čas, sinove, robija teška je bila. Tu sam probio, mora šuda se očistiti. To ću po... Tu sam probio tamo, imaš i pađo, ovdje sam probio, što ovo tamo probio mi se. Ovdje mu je jedan slivnik, ovdje je jedan. Morat ću, morat ću ovdje sam probio. Rupa? Stotka ide. Mora da osjećam ovu. Dobro, dobro, i mora još. Da, to će da se iskreši. Stotka ide, znači 11 cm. S one strane. Ovamo 6. Sad ću još, to i sve to. I ovaj čoša da osjećamo od ove, ne znam, ne vidimo čuto. Da uđe cev, da legne koleno, razumeš, da već mašinu. To ćemo smanjiti čuti, ne može ovaj veliki. Znači imaš samo još rupu da proširiš tamo druge strane? Da, da. Dobro. Ovo ću ponedak da isjećem u armaturu i to da iskrećem i to je da, to i da očistim. Da, da očistim šut. Da. Ješće. Onda ne popi nešto. Ubiju ovaj hilki, težak majko. Težak je, bro, ima 16 kila brecine. 22 kila. Koliko ima? 22. 22, mislim još 16. 22 i kad mu dani duplo. 40 kila. Teško, teško. Mesivići su mori, Mesivići? Ne, brate. Hm? Jedno su mori gledati u otici. Pa ne, da završi to do kraja. Da, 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 normalno ovo. Evo mi nije zapravo. Da, ne mogu da radim kraju, jer bi radi odmah, nego ima da ih skrinu. A to je zato šta, samo meriš i odmah, evo mašina, brate. Prst, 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 sećeš, 5-6 komada na meru, staviš tepak. Ideš dalje i ovo sve, znači. Ne sećeš jedno, pa da. Sećeš koliko ti treba da se uredi, onda samo pako, već. I ovu stranu, razumeš ti, zapite brži. Bane, proveri radove to. Bane, bane, gdje su bane? Proveri radove, ajde, bane. Ali mnogo će pločice se baci, vrate. Vino, šedam osam kvadrata, sigurno. Pa evo, zato što... Hoće, kako neće, bre, bez sva, vidiš koliko ima, gledaj. Jes, ali te polutke koje će da ostane 4-5 kvadrata, koristit ću trasu da praviš, osjećat ću ja, znaš da napravim nekako. Kocko. Znaš, neće ništa da se basi. Šta ima, bre? Opasno je jero, je bez sve. Pa čekaj, šta, da uzem da bacam. A teba će nam za WC, brate, mnogo ima se baci ovde, brate. Neće. A šta hoćeš ove u WC? A šta da stavimo u WC? Pa ne može, pod. U pod. Zid ne ide ovo. Ne, u zid, u pod, brate. O, pod imaće za pod iz ovo. Imaće, brate. Neće za zid ovo stavimo. Pa ovo ćemo neke, ne znam. Možda da bude siva, brate. Aha, izvini. Siva je nekako, nema pojma, ne siva, vidjet ćemo nekom pojma. Ajde, mislit ćemo nešto. Ali sad možemo da kažemo smo napred posao projekta. Možemo? Možemo. Evo ti imao zjebaj kog ovog zeta, zeta, šta ti, zeta, šure? E, što ti si me kad uradiš, onda ne moram puno da čistim. Idi ga malo trpiti. Ne, šta da ga trpam, mogu da ga pohvalim. To sam rekao... Pa, predsjednik Štovaro, blokove. Sad radi šta? Čočkove. Da, prema zemlom. Ti teško? Ti teško? Nije. Sve što je iz duše nije teško. Opa. Nikola, morate pohvaliti. Htio sam da te tovari malo, ali nemam razloga. Samo bi sebe. U kanalio. Nikola, bravo. Pa šta znaš ti sve da radiš? Znam i molera, znam da vario. Bravo. Da. Opa. Bravo je neki. Konstrukcije. Sve. Mogu ti reći da si danas vredan. Ja sam uvek takav. Samo što mi imamo da vidim. Da snimi i da vidi, da, da, da.
Reci mi, Aleksa, kako ti se čini Johnny Nikola? E, dobro je, brate. Dobro je se za jebanci, ono. Nije agresivan. A Vrena? Raducka. Raducka, Raducka. Dobar je, znači, majka. Jesi, jesi. Sve te sluša. Nemo šta me sluša, samo ja šer. Nego zna da radi. Pa, brate, uzem neku četnicu, brate, da još njegu je pomaže. Jel ima? Ne mora da... Pa to je ono najbitnije. Idem sve veliki bačko. Evo, tako će da budeš na tvojoj kući, patiš nikom. Naravno, naravno. Opet smo kreću i dobro te sobe danas. Pa, druga ruka. Druga ruka? Druga. Ja sutra mogu da montiram ove utičnici, to je li pet. E, možeš. Nego? Nego? Ja ih ne bi stavljao još. Kad završimo sve porez, kad se ispuguje, kad ja izađem iz sobe, onda lepo vidiš. I montiram sve. Sve, brate, sve ti zaključam. Ajde, ovo smo ometao. Kako ti da ometaš, brate, kad stišaj vrede? Ba dobro, mislim, za kamerom. Je u radi bio kiđabe, brate? Je bio radi bio kiđabe. U radi bio kiđabe, brate. Samo što me ponize za počice, brate. Kao ne znam da radim. Je li dobro? Dobro je, brate. Ali zašto? Nisam ja teo, znači, da uštetim tebe 50 euro da kupim. Nisam imao ni kajle ove. Ni velatore, ni ovo, ništa, brate. Radio sam na krstiće, brate. Razumeš? Pa lakše. A dobro, nije da je veće zbog toga sada. I zbog toga i druga klasa keramika. Pa je treća klasa. Treća klasa. Da možeš. Ovdje ima 40, 40. Ovdje ima 40,2 milimetra. Milimetra, znaš koliko? I ne možda ga... Jedan sa pustavicom da ga... Ne. A ne može opet. To može. Mogu mi dupati u ekipu, možda nekada, Šumadinac, a? Ne, moram biti, ne znam. Ako se ne izgori, ako se ne izgori. Danas je bilo. A čekaj, koji ste godište, bre? 78. U, mato si ti, brate. Koliko to je? 46. 46. Idu pa i ovo, ali se nekako nešto ti, brate. E, nekad trenirao ovako, jesi vežbu neki sport, to je judo nešto, a? Kickbox, a? Kickbox i judo, džibrisi, cepo si, a? To malo možete. Pa kad te prebije ovom, pa ćeš vidjeti. Usro se ono. Opasan je, opasan dasova. Jesi teretana, tegovi, to nisi nikad sve? Ja sam malo. Koliko si iz benđa najviše izbacivo? Ne, ranije jesam mnogo. Koliko? Dugo već. Koliko imaš? Imaš 90 kilo. Koliko? Imao sam 76 na mojoj ličini. A sad? Sad sam smršao nago, ali znam, jelo. Zašto? Koliko imaš takvije? Vidio si sliku. Pa ne znam što je. Daj pokaži sliku da vidi. Imaš te bliz vidi. A kad si bio dasa da vidi. Molim te, daj pokaži da vidi. Imaš sad 50 kila, imaš? Ovako sam bio prošle godine. O, si. Daj. Divlja zvečo. Daj. Ko mačka, vidi ga si. Ko ris. Ko je bre to? On. To je neki photoshop nešto. Nije, a čekaj, imaš sad 50 kilo, nemaš? Ma ne. A? Molim? Imaš 50 kilo sada? Pa imam malo više. Imam teške i poske. Ali dobro. Ja bi izbrio. A koliko si iz benji izbacio, to me zanima ne više? Pa ne znam, ranije sam baš mogao da potegnu. A svaki čovjek na svoje ruke može da digne svoju kilažu. To je pravilno. Da može da digne svoju kilažu. 100 kilo, da. Ili kad... Na razvoj mora da digne svoj. Ja kad sam vežbao, primjer, pre, ja nisam nikad tegove nešto forsirao, ali sam mogu drugi bench 100 kg. Ja sam cijelo života radio na svojoj težini. Te tegove sam manje izbjegavao. Jer je bolje uraditi nešto na svoje težini 20 puta, nego dići teg od 100 kg 3 puta. Ako imaš veću konstrukciju... I god se digo ne više? Pa ranije, ne. Držao sam, mogao sam 80. Pa dobro si, to je odlično za tebe. Zato sam ja imao 76 kila, 80 sam dirao. Pa ovo se, ovo koji pa nam je dirao? Ja ništa ne pomeram, već kako radi kroz. Ništa ne pomeram. Ali treba vežbati. Treba, mora se vežbati. Gori sam, ja ti nemam ruku, prosto. Moram se to slomca, si ne krčko, ti rekao sam ti. I ne trudim se više oko to, da se ja sam. Evo, i ovako ne treba šta, vidi se na tebi da si.
Ne, ne, mačka je zajebalja, vidi ga, zajebalja, mačka, mačka. Istina da si dan je ta malnića da si ga nokautirao? Jesam. A? Zbog čega? Ajde ispričaj, molim te, čujem šta je bilo. Zato što smo bili na jednoj kafani, napravio malu glupost i onda je došao kući malo da divlja. Da se kurči, ja? I onda je dobio par... Da, i onda je dobio par šamara. To si ga i šamara, dobro, a? A ko je to? I otišao je na spavanje. Pa mi loše, brate. A čekaj, mi pričaj, ajde to bilo, on je sedao za stolom ili je usto kada se kurči? Ne, sedao na stolici, razumeš? Otišli smo, popijemo piće, tu počeo nešto nekovo... Njegov partizan, njegovo divljanje, ono, razumeš? Kad smo krenuli iz kafića, on je čak ponao tu čašu sa pivom, koji je samo da pripa, razumeš? Ja koji sam tu, a tim momcima koji duže restoran, ja sam uvijek. Onda nije bilo ispolo fair ni korektno. I onda kad smo došli kući, onda smo mu dumbe, ne možeš tako da radiš, jer niko tata nam... Jel to istina, broće? I to je to, da, istina. E ti, jesmo ja ti kažem? Može i on da potvrdi. Milan da potvrdi, Milan je bio... E se usrao? Da, se usrao da on nije znao ništa da mi kaže. Tu bilo šljagice, pape, pape, a... Domaćice. To seljačka šljagica. Prvo pazi, ja možda ne izgledam nešto, ali imam baš teško, veoma teško. Mogu da zamisli to da sam video. E se odrezio si odmah. Odmah. Tiš u krep. Na spavanje. Da. A, ne. Kada je to bilo? Skoro nešto davno? Ima jedno 3 mjeseca, kako je bilo ono... A, to je skoro bilo? Fino. Da li si ono lik i ovaj muđi ispod? Da li je bilo? Verujem je, ne volim ja da... Nešto onaj ko hvali sebe i diže sebe. Ja to ne volim, razumiješ? Onaj ko treba te pohvali, ko treba te vidi, to treba neko drugi sa strane. Da kažem. A ne, ja sad sebe dižem, ja sam ovo, ja sam... Ne, nikad sam ovo, nisam to. Ja sam vidio mog brata. On je trenirao u Nemačkoj, da li 3 ili 4 godine, ali niko ne zna, evo sad kažem da je trenirao. I nikad ne diže se na nikom, brate. Ali ako kreneš od njega, ne gdje si. Ko mačka isto. Šta radi moj porazgovor, čekaj, veruj mi, znači, stavimo dvoje, ne ovakvih, ovakvih 10. Evo ti kažem ti, malo znaš koja... Evo da poližaš, evo sad. Što biš batik. Evo me, evo me. Evo sad to, troje njih. O, ne znam. Če se bore, znaš, nema ona stavljena. Ti cepa se ko pas besan, što bi rekli ovdje. Žela bre. Ali ti, po jednu cele priče u bilo kojem sportu, nije snaga, nego tehnika i brzina. Dabe ti što si 150 kila, ti dok dođeš do mene, ja sam tebe već priputu udario. I to sam te udario. I džabe, snaga ti ne treba. Ja tebe, izvini, i ja sad, znaš, bez snage to udaram ovako, jel mogu? Ništa. A kad je... Evo ti već. Zavolim, primjer. Evo, meni je, ja imam silikonski nos. Znači, ja nemam nos, ovo nije moj nos, ovo je silikon. A, pa i ja isto. Ovo je silikon. Nemaš nos uopšte, a zbog čega, brate? A, evo, nema ništa. Zbog čega? A ima, kako ne. Trenirao sam kickboks, kako sam. I dobio si pozdan da. Dobro, meni je klub platio u operaciju, znači nisam ja. Ne, se prvo, ali se prvo... Napisao ugovor na 5 godina, pa je tako morao. Ali, dobro, to je završena priča, ja sam sad već malo u godinama. Čekaj sam da ga pitam. Sad djeca. Ajde, piti ga, piti. Reci mi, kad sam već kod mog pokojnog brata, za mene pokojni. Dobro. Da, ne da. Da li si imao momente da mora da ga izbaciš kuće, da toliko smrde čarape, da cijela... Da, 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 vidi, on nije teo jednostavno pere noge. Nije. Znači, što sam ga molio, pa... To sam ja doživio. Normalno kupatilo koliko svako, znači čim sam moja desa kupaju, znači čisto je i uredno. On nije to da radi, znači jedno sam mu dođe, legne, znači to ne može zrediti. Smrdi ko svinja. Ono, kako smo rekli, ne moram da se okupam, ja ću na lavabo samo da operem noge. Jedno sam noge za svaku u svoj kući. Znači bar noge operi na lavabo i lezi. Da ti diše pozdrav. Ja sam morao da to je budim, da ga teram. Ne, on je baš isto je haos. Nije da se okupam. Smrdi, golo miriše. Jeste. Golo miriše. Golo miriše, koliko on smrdi. Pa baza kiselina, ona kad se... Uff. Noj, znaš šta je? Noj je, znači, cijela kad cijeta je smrdela. Brate moj. Jeste. Ja sam otvaro sve prozor, ja bilo zina. Bilo zima. Jednom prilikom ga je Milica, najstarija čerka, ga je... Jednom sam ga je digla iz kreveta, znači neće da mi spavaš tu u sobu. Kada vidi napolje na terasu, ne može mi spavaš, nego će se ugušiti. Ide u kupatilo i na kraju ga je ona natrala, ide u kupatilo. Tako da radi. Au, brate moj.
Ludnica, ludnica. Jesmo došli momci do kraja klipa, jesmo? Jesmo. Aleksa, tako? Prvo da čujem, Aleksa, što je danas uradio? Eto. Ja sam okrečio drugu ruku. Obe sobe? Oba da, sve. I gotovo. Papone, i zidove, sve. Znači sve je spremno za useljenje, samo vrata da se urade. Vrata, špaletne i da stavimo akrep. I da ispugujemo. To je to. To ćemo sutra, je možda? Nećemo sutra. Što? Sutra ne. Dobro, ponedljak. Ponedljak, hoćemo. Da. E, sad prelazimo na Besina. Da čujemo Besin, šta je danas uradio. Pošto Melik nije došao na posao. Evo da vidimo da snimimo sve. Evo je 20 posao snimimo. 20? Više. 4, 8, 12. Ne, bile su tamo nešto. 16, 20, 22. 22 pločice. 22 pločice za koliko žakaru? Za sat i 20 minuta. Eto. Svaka treba. Koliko je gospodin Melik zalepio pločice? Juče je zalepio 3. I mene prozivo nešto da... E, a znaš šta je najgore što je? I... Vrlo stvarno vrhunski. Jeste. Nije puštarski. Ali zašto on tebe proziva? Non stop me proziva sa Petra Lenoć. Vjerojatno on tam ne išao, ja ne znam. Tam ne išao moj šurak, mislim. Tu školu, ja... Sa ovom problemem, mislim... Vidjeli ste koju firmu imam, s tako, nima imam ugovore. Dobro, ali šta je poenta današnje priče ove? Da je u stvari Besin... Šta? Već. Tako. Za koga? Za sve. I vrezje, i vredanje, i lepo je uradio, nije fušario. Ja zvanim. Brate, kad nešto za sebi, ja prvi kažem, bez sivčavanja. Sad, brate... On je Štemovo. Evo, ista fuga. Tvoj bivši zet. E, ona ti pobegla za minutite. Moj bivši zet je istovario blokove. E, dobro ti uveš umodina, gdje? Evo. A? U kombiju? Uradio je tako sve što je rekao. Evo ga napuđao. Od bokser, brate. Šta je, karatista, šta je? Kickbokser je bio, sine. A ove šibobato, šibobanane, na kontaž. Da požute. Svi misle što je mali napad, ja da vidiš. Ali slušaj, čim je Dana Dišamaro, odličan je. Da ti kažem iskreno. Ne može. Žokoro, prepuštam ti odljivu klipa, vidimo se tek u ponedjeljak i zvoliš. Vidite. Zbunim se ja nekad, pa to je logično. Hvala svima koji su na Patronu, mnogo nam značite, hvala vam puno. Novi sajt imamo zareprodukcija.com. Tamo se kupuju majici, tamo će biti uskoro čast i bit će tamo klipova i to, izvolite. Da pozdravimo Nevenu Leskovac Kolar. Jedini koji ga vole, ljubi ga brat, jel? I hvala vam puno na gledanosti, na praćenosti, da nema vas ne bi bilo ni nas. Tako je, brate moji. Hvala vam puno, želim vam puno zdravlja. Sveće. Veselja, da se vidimo u... Sveće, da ste mi živi.